Pratite jutarnji program na vašem studiju B. Tekst poput ovog, uzmi račun i pobedi 2018. Napisan je 707.000 puta i 108 preko toga. To su podaci za 22. februar. Je li to tačno? Je li 707.000 ljudi poslalo po jedan koverac od 10 računa za ovu akciju? Proveravamo sa Vukašinom Grozićem iz kabineta premijerke Srbije. Dobrodošli i hvala što ste ovde. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Tako je, to je tačna brojka. Mi imamo za sada primljenih 707.000 koverata. Samo u protekla 24 sata stiglo je 127.000. To je baš mnogo. Hajde da počnemo od onih elementarnih pitanja koje nama postavljaju naši gledaoci. Da li mogu da se mešaju u jednoj koverti računi i slipovi, odnosno papiri koje dobijamo plaćajući karticama? Ovako, ideja uopšte da se uključe slipovi u nagradnu igru jeste da se stimuliše bezgotovinsko plaćanje kao mera gde mogu najbolje da se prate tokovi novca. S tim su povećane šanse građanima, ali ne na način da mogu da mešaju slipovi račune, već isključivo da se slipovi računi šalju u odvojenim kovertama. Da li koverte možemo sami da pravimo, da list hartije zalepimo na taj način da se ne raspadne dok stigne do vas, ili moramo da koristimo prošlogodišnje, takođe pitaju gledaoci? Što se tiče prošlogodišnjih koverata, one nisu zabranjene, nisu ni preporučene, s obzirom da cena koverta zaista nije visoka, za par dinara je moguće kupiti kovertu u bilo kojoj prodavnici, knjižari ili na samom šalteru pošte. Sve koverte koje radnici pošte mogu da prime, u smislu da imaju taj izgled i strukturu i da je na njima naznačeno od potrebnih informacija upravo to, uzmi račun i pobedi 2018, sa druge strane ime, prezime, kontakt telefon i kontakt adresa, oni će moći da učestvuju i kvalifikovat će se za izvlačenje koje će biti već 3. marta. O tome ćemo nakon dva pitanja. Da li, šta su nas još pitali, da li... Vrlo često pitaju da li se poštarina plaća. Evo ovako, još jedan put što se samih pravila tiče, poštarina je ovog puta besplatna kao i prethodne godine, tako da smo zadržali tu dobru praksu što smo imali u prethodnom ciklusu i na taj način stimulišemo građane da što više šalju i da što više učestvuju u nagradnoj igri. Čitava ideja je takva da bi 2018. godina trebalo da bude godina podređena borbi protiv sive ekonomije. Time što smo uzeli račun nakon što smo neki proizvod kupili i platili i dobili dokaz za to, je stimulacija takve borbe, jeli? Jeste. Malo širi kontekst ove nagradne igre jeste da je usvojen program borbe protiv sive ekonomije i akcioni plan koji prati taj program. On ima 4 dela. Jedan deo se odnosi na inspekcijski nadzor, drugi na poboljšanje poslovanja i tu imamo nekoliko mera koje će biti u narednom periodu i saopštene kako će početnicima biti olakšano poslovanje, zatim efikasnija državna uprava i na kraju upravo ova medijsko-informativna, odnosno edukativna kampanja koja je najvidljivija javnosti i građani i upravo u njoj se i nalazi nagradna igra. Znači, to je samo jedna od mera i njom nije ona sama sebi cilj. Cilj je kreiranje navika kod građana i kod svih nas. Zapravo, uzimanjem fiskalnog računa, mi imamo tu fiskalnu disciplinu, odnosno fiskalnu kulturu, gde brinemo da novac se uplaćuje iz budžeta iz koga se finansiraju sve druge javne službe. Vi, kao neko ko je zaposlen u kabinetu, ne učestvujete u ovoj nagradnoj igri, što više zabranjeno je da to čine oni koji imaju bilo kakvu vrstu dodira, odnosno eventualnog sukoba interesa. Tako je. Svi koji na neki način su uključeni u nagradnu igru, neposredno, njima jeste zabranjeno učešće i to je ona poruka naša i javnosti da zapravo želimo da samo da ovaj proces bude što transparentniji i da upravo građani, oni koji najviše uzimaju račune, budu tu neko koji ima najveće šanse da dobije nagradu. Transparentno će biti izvlačenje. Veliki broj nagrada, stanovi su svakako najveći životni kapital. Šta osim automobila i stanova mogu da očekuju naši sugrađani? Tako je. Glavne nagrade su nam 5 stanova i 50 vozila, Fiat 500 L Popstar. Imamo jedan stan u Novom Sadu, 4 u Beogradu. Što se tiče ostalih nagrada, imamo 80 vouchera, robnih vouchera u vrednosti od 60 do 120.000 dinara. Prethodne godine, ako ste pratili, imali smo preko 700 nagrada i one su bile klasifikovane, tačno se znalo koja je nagrada za šta. Ovog puta smo se opredelili za koncept
da damo voucher i da onda u tim objektima tih donatora, odnosno tih koji su pružili učešće sa strane privrede, građani mogu da dođu i da za tu vrednost od 60.000 ili neki su voucheri 120.000 kupe sve što je njima potrebno. Od tehnike pa do drugih namernica i svih ovih potrebnih i nekih stvari za kuću i tako. I poslednje, u nekoliko navrata će se nagrade izvlačiti, sve počinje već 1. marta? 1. marta, da. Prvo izvlačenje nam je zapravo 3. marta, sada u subotu i svake subote, naravno 4 subote, bit će izvlačenje. Ovo je još jednom, samo da ponovim, prvi krug. Mi imamo i drugi krug, uskoro će biti objavljene nagrade i za drugi krug. Važno je da građani sada znaju da sve koverte koje su poslali za prvi krug važe i za drugi. Tako da što trenutno više šalju, povećavaju šanse da dobiju i sada nagradu i u drugom krugu koji ćemo uskoro objaviti, a koji će biti u aprilu. Mnogo hvala. Do aprila ćemo i o tome kako lokalne samouprave mogu da konkurišu i koliko je važno da stigne što više koverti iz pojedinih mesta u Srbiji. Hvala što ste bili sa nama ovog jutra. Lukašin Grozdić iz kabineta premijera Srbije bio je gost studija B. Uzmiračani pobedi, nije mnogo komplikovano, čuli ste 10 računa ili 10 klipova i navijamo za vas. Javite nam ako dobijete, pa možda i da podelimo ako ste za.